Pa evo, završilo je moje drugo olimpijsko finale na drugim olimpijskim igrama tu u Parizu. Naravno, svi smo vidjeli da nije završilo onak kako sam se nadao i za šta sam bio spreman. Ali mislim, to je tak u životu i u sportu, nekad se događaju ovakvi dani, a jednostavno danas to nije bilo to, iako kad sam gledao sve nastupe prije vidio sam puno padova, pogotovo na saskocima i nešto mi je prolazilo kroz glavu da nešto ne štima, nije mi bilo jasno zašto svi padaju, ali sam se tu resetirao i rekao sam sebi da ideš naći vježbu koju znaš, proba to izvući i eto, na tom elementu razložni pjati sam imao malo teži pad na lakat i na glavu. Prije ćemo sad napraviti preglede za lakat, već na oteku, nadam se da ništa ozbiljno nije tu bilo. Nisam to nikad pogriješio u karijeri, tako da eto, ne mogu objasniti točno šta se dogodilo, jednostavno sam imao dosta adrenalina, puno snage i odletio sam predaleko od pritke, pokušao se ustati, odraditi to do kraja, bio tu i drugi pad, ali eto, i nakon njega sam napravio saskok i hvala svima koji su podržali, žao mi je da nek nisam danas razveselio, ali mogu sigurno obećati da ću se potruditi u budućnosti to ispraviti.